je bio Knelepa. Izvikan dečko iz braće Jerković. Ma šta je bio hrabar, znam ja koliko je bio hrabar Knele, brate, ali nema tu neke pankosmičke, on je imao harizmu i to, ali nema to, kad nemaš mozga, zakačiš se sa čovekom koji ima 30 ubistva i tražiš mu sad da nosi i on ti traži nazad, ti kažeš dam ti kurac i dobiješ metak u glavu, je li to pamet ili glupost je? Ma te zajebavate ljudi. Nemoj zajebavate. Sad vi tražite El Čapinom sinu sad da nosi i kao koga jebe. Pa ne može to tako. Kiki, izgubio si. Odro si me kao mujo frajka je. Koji bre, Romeo Savić, da se razočara u mene, narkomančina jebote. Romeo Savić bio narkoman, klasičan jebote. Jednom skočio za mene i dobio nož, posle se uvatio Kneleta tamo i ovih trla baba Lani. Nisam ležao s Berizom, ne poznajem. Oni u mene da se razočaraju, Indijanci, ja bio na robiji, oni ovdje šurovali sa ima ispali pičke, htjeli da budu slavni. Kad sam se vratio, pola njih navučeno na heroina, pola ih nema u grobovima. Sad pričate vi priča, nemate pojma nešto. Knele, Rome, ono, da, nemojte se jebavati. Ljudi trajali godinu, godinu i po dana i u grobi jebu. E, to ja pričam stalno. Meni niko ko nije, ko je dva tamo bio, da bude Bog, mangu pješi. Slučaj, brate, Bog ti pokaže čim kratko traje, da to nije vredan bio života jebu. Tako je. Šta ćeš ti za dve godine da kao... Kaže, ubili smo, kaže, 10 ljudi. Mi smo sad grupa od 20. Pa čekaj, u Meksiku u ulici jednoj klinac ubije 20 ljudi svakih nedelju dana. I nema leba da jede, nosi japanke. Tako je, majstore. Šta ti, pa to nije merilo. Nikako. To merilo. Ljudi, da vam ja objasnim, lakše je ubiti čovjeka nego novčanik ukrasti. Pa nego šta je? To ja svima govorim, kakav novčanik, nisam čuo magnume za Lazića, za Radeta Lazića. Ajmo sedam Kupić ruža, mu ga par sedam. Puta, ne znam. Ide, sedam ruža, ide, ajmo sedam. Momčilo Šoškić, brati jebote. Ajmo, sedam.